Vlasnik frizerskog salona Chill Place Barber Shop Nemanja Stojčev u preduzetničke vode ušao je praktično od nule, od malog dućana u Poljskoj Ržani. Zahvaljujući konkursu Nacionalne službe za zapošljavanje grada Pirota za samozapošljavanje, dobio je sredstva, preselio se u ulicu Srpskih vladara u Pirotu i stvari su krenuli željenim tokom. Konkurisao sam, hvala Bogu, pošlo sve kako treba, prošao sam na konkurs, otvorio sam svoj salon. I posle 3 godine ja sam se napokon preselio u našem gradu. Ono što mogu da kažem je da apelujem na sve polaznike preduzetništva, pogotovo za mlade, da je to jako dobar konkurs, da ga iskoristim na najbolji mogući način i da se predstavim najbolji mogućem svetu. Znaš šta kažu mladi, pa ti konkursi su namešteni, sigurno neću dobiti imao sredstva. Imao sam neku predrasu da tome. Je li bilo predrasu? Bilo je. Nječekao sam se dali da oduzmem to ili ne, ali sam rešio da krenem. Ili kad krešete, ili krenete, ili ne počinjete uopšte. Posao je krenuo, Stojčev je prezadovoljan, tu se nije zaustavio. U saradnji, u stalnu edukaciju, u saradnji sa Oxford Akademijom postoji predavač, pa sada već ima i polaznike koji ovaj zanat uče od njega. Povećao se posao, povećala se pre svega potražnja, zato sam došao na ideju da ovaj salon u kojem se nalazimo da proširim i da bude većeg obima, da imamo više radnih mesta, da kako ja rastem, da tako rastu ljudi koji su ovde sa mnom. Jer što kažu, nije bitno koliko uzimaš, već koliko daješ. Tako da sam počeo da radim i sa Akademijom Oxford. Tu su krenuli, da kažem, puno učenici koji su krenuli polaznici. Ja sam sa njima uporan, radim na njima, radim da budu pre svega bolji ljudi, bez obzira što sam ja mlađih, da kažem, od većina njih. Ali ono što je u mojoj moći, gledam da pomognem najbolje što mogu. Među polaznicima obuke je jedno dobro poznato lice, Martin Nedeljković. Stojčev mu je bio stilista za jedno veliko muzičko takmičenje, a onda je Martin odlučio da se oproba u ovom zanatu. Kako kaže, o tome je razmišljao još kao srednjoškolac. Me put odveo na drugu stranu, moja karijera, muzika, pesme i tako dalje. I nikad nisam imao taj neki trenutak da to shvatim ozbiljno, da upišem to. Uvek se to nešto kao vuklo, sad ću ovo, sad ću ono, ali nažalost nisam uspeo to da učinim do ovog trenutka. Na ideju smo došli sa Nemanjom, došao sam tu na sređivanje i on mi je rekao, kad ćeš da me središ? Ja kažem, hoćeš sad da te sredim, brate, može. Može, sredio sam ga, on je video taj moj neki talent, jer ja prosto osjećam da to mogu da radim. Ne bi ušao u ovu priču da to ne osjećam, je li tako? Tu je želja za učenjem, uz pomoć Nemanje, da to on mene, da prenese to njegovo znanje meni, uz pomoć akademije, ja ću uspeti da postanem frizer i ostvarit ću svoj veliki san. Kako istakao, Nemanja Stojčev se ne zadovoljava prosekom. U stalnu edukaciju i napredovanju učestvuje i na takmičenjima, kako bi svoje znanje proverio u praksi. I ranije je bilo uspeha, a kruna je stigla minulog vikenda. Na međunarodnom takmičenju u Nišu, koje je priprema za prvenstvo države, Stojčev je osvojio prvo mesto i vrednu nagradu za najbolji stilski rad na takmičenju.